Pozdrav svima, sa vama je ovdje Rakela HD, dobrodošli na moj kanal. Što želim da vam pokažem? Kao što vidite ovdje sa moje leve strane, to jest ovdje, znači ovaj veliki ekran, tu je klijent od League of Legendsa. To znači da ste upravo diskonektovani i da kaže, znači tu vam piše kako ne možete da se vratite dole, da se rekonektujete manuelno. Znači ručno da se rekonektujete u vaš game. Ako kliknete na Reconnect, znači ako ste izbačeni zbog vašeg interneta ili čega već, otvorite znači dole otvorite, ako ne znate zašto vam se ovo desilo, otvorite dole Start, znači Start dole u donjem levom uglu i kucajte CMD. Kad ukucate CMD, vidjet ćete, pojavit će vam se Command Prompt, tako piše, znači CMD piše, selektujete to, otvorite i otvorit će vam se ovaj prozor crni. Kad se to otvori, tu kucate ovako ping, obavezno crtica, t, kucate www.google.com i stisnete enter. Kao što vidite, ništa se ne dešava. Zato što je u ovom momentu trenutno neki problem sa internetom, kvar, tako da moj računar ne uspijeva da se konektuje na internet. Sad ću to da probam da rešim tako što ću da ugasim modem. Evo ovako, ovdje je modem ovaj. Ugasite. I sad ću opet da upalim i da vidimo šta će se desiti. Da vidimo da li će se nešto desiti ili je stvarno problem do servera. To je, mislim, do mog servera, do mog hostinga ili kako god da to nazovemo. Sad ćemo da vidimo. Opet smo kucali ovdje, opet se ništa ne dešava. Evo ga, uspeo sam. Znači popravio sam tako što sam kliknuo na, idete u Control Panel, sad ću to da vam pokažem ovako. Sad ćete vidjeti, idete Start, pa Control Panel, tu ćete naći ovako, Network and Sharing Center. I tu možete da nađete sad Connect or Disconnect. Ili kliknete na Local Area Connection. Kad kliknete na Local Area Connection, otvori vam se ovaj prozorčić. Tu kliknete na Disable i kad isključite, posle opet kliknete na isti taj prozorčić, tu će pisati Enable. Kada to završite, izađete iz toga i vi bi trebalo da ste u tom momentu rešili vaš problem. Ja se nadam da sam ovim putem pomogao i da ste rešili, znači, problem ako ste imali neki sa internetom, znači sa League of Legendsom. Ovo isto možete da uradite tako što ćete se u bilo kojoj igrici na ovaj način ovako, znači, diskonektovati. Ako vas diskonektuje, ako vam puca igrica, uradite ovo, jer na ovaj način vi isključite vaš internet adapter koji se nalazi u vašem računaru i ponovo ga aktivirate. Dođe nekad vremenom da, znači, jednostavno se desi da on izbaguje i eto, dođe do toga da vam pukne konekcija sa internetom i vi ne možete, znači, da uđete ni u igricu, ne možete da uđete nigdje. Eto, hvala vam puno što ste gledali ovaj moj videoklip, vidimo se u narednom videoklipu, nadam se da smo ovim putem nešto naučili. Ako vam se svideo klip, subscribeujte, lajkujte, podelite ovaj video, hvala vam puno, vidimo se u narednom videoklipu, ćao!